Kanal Eksplozija vam predstavlja. Mina na silu pokušala da poljubi Tomovića, a on je nazvao ćurkom. Grupica zadrugara skupila se u sobi za rehabilitaciju, a među njima su se našli i Vladimir Tomović i Mina Vrbaški, koji su se ponovo zbližili kada je on dobio korpu od Dragane Miter. Njih dvoje su krenuli da razmenjuju nežnosti, a kada je Vrbaški pokušala da poljubi Tomovića u usta, on ju je totalno ohladio. Ne u usta, u obraz me ljubi ćurko, rekao je Tomović. Lajkujte nam video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.